Ne mogu negde da se ne osvrnem i na poruke koje dolaze ovih dana iz Hrvatske, negde uslovljavaju Srbiju na tom putu ka Evropskoj uniji. Sa jedne strane, Akademija nauka traži da se odreknemo, kako kažu, mita o Jasenovcu, sa druge strane, državni vrh Hrvatske kaže blokiraće put Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji zbog podizanja optužnice protiv 4 hrvatskih oficira koji se terete za ratne zločine tokom Oluje. Šta je negde... Koji se terete za ubistvo pre svega dece na Petrovačkoj cesti, za ubistvo brata i sestre Rajić. Mislim da su Nevena i Žarko Rajić 9 i 11 godina imali, kao i članovi porodice Drča, ako sam ja to dobro zapamtio. Dakle, 9 i 11 godina su imali, 84. i 86. godište su deca bili. Ubili su ih iz čista mira. A šta hoćete? Da nam kažete da oprostimo ubistvo dece da biste nas pustili da ulazimo u Evropsku uniju? Pa ja nisam znao da je to evropska vrednost. Ja sam mislio da je borba protiv zločinaca evropska vrednost. Zato i jesmo za evropske vrednosti, a ne protiv njih. A što se tiče mita o Jasenovcu, sramota me kao civilizovanog čoveka da to i komentarišem. I trebalo bi da je sramota sve te koji su te gluposti napisale. Svi oni koji danas podilaze fašizmu, nacizmu najgoreg oblika kakav je bio nacizam u okviru nezavisne države Hrvatske, mnogo više govore o sebi nego o nama. Tako da što se toga tiče, neka to zaborave. Jer mi da se odreknemo svojih predaka, da se odreknemo borbe protiv fašizma i nacizma, da se odreknemo svoje borbe za slobodu, da se odreknemo nevinih ljudi, da bismo se nekome dodvorili i da bismo dobili tik u boks ili plus nekakav, to se neće skoro u Srbiji dogoditi. Možda kad neki njihovi uskoro pobede, ali za to treba čekaju 4 godine. Jeste li očekivali recimo ovakvu reakciju državnog vrha Hrvatske povodom podizanja optužnice? Kada vam se čini da ste dovoljno moćni i dovoljno jaki i da imate instrumente za ucenu onih za koje mislite da treba da zavise od vas, onda se mnogi tako ponašaju. Što ne govori mnogo dobro o njima, ali ja ne želim da se mešam i ni jednu uvredljivu reč neću da izgovorim. Oni moraju da budu naši partneri i mi moramo da uradimo sve da imamo najbolje moguće odnose sa Hrvatima, ali ne po cenu da se odričemo istine i ne po cenu da pljunemo u lice sebi i da govorimo kako se ne sećamo kakvi su jezivi zločini u Jasenovcu počinjeni. Prosto to Srbija sebi više nikada ne može da dozvoli. To ste mogli da nađete neke ljude ovde na vlasti tamo od 2000. do 2012. koji su se odricali svega što je bilo srpsko i svega što su bile srpske žrtve, koji nisu obeležavali ni Oluju. Mogli ste pre toga da nađete neki koji nisu na dovoljno mudar način vodili našu politiku od 90. godina, ali više to i u budućnosti Srbije neće biti moguće.